u nekim situacijama, ajde naš medij, možda i neke druge medije, nismo u prilici da kontaktiramo komandanta štaba, nismo u prilici da kontaktiramo ni ljude iz Zavoda za javno zdravlje, a izlaze informacije, vi kažete ste čuli sa direktorom, da u bolnici ima zaraženih lekara, da u bolnici ima zaraženih pacijenata, da u Zavodu za javno zdravlje ima zaraženih zaposlenih. Demantujte ili potvrdite. Pa znate kako, ja to što čujem u medijima, ja sam juče na konferenciji čula da imamo 11 zaraženih na teritoriji okruga. Nisam dobila, posle toga se nisam čula sa doktorkom Radmilom Zec, znam onaj prvi podatak kad je bilo 7 zaraženih. Pravo da vam kažem, ipak je struka ta koja treba da izađe u javnost sa nekim podacima i sa nekim ciframa i sa kliničkom slikom. Mi kao okružni štab možemo da koordinišemo sve ono što treba, ali ja ipak nisam ovlašćena da dajem bilo kakve ili da dajem bilo kakve informacije, ipak je struka ta koja se pita, ja se ne razumem u to, meni je samo bitno da mi oni kažu kakva je situacija, da li je to mirno ili imamo frekvenciju većeg broja zaraženih. Šta kaže tako konkretno? U ovom trenutku, koliko imam informaciju, da imamo 11 zaraženih na teritoriji okruga. Da, to za... čekamo danas za izveštaj u 15 časova. Molim, nisam čula. Vi znate, ja sam uporan. Šta vam je rekao doktor Goran Petrović, direktor bolnice? Sa doktorom Goranom Petrovićem sam se dopisivala pre par dana. To je bila ona situacija kada je bilo, ja mislim, četiri naših građana u bolnici koji su zaraženi, koji su bili pozitivni. Nije mi rekao da je jaka klinička slika, mislim da su oni stabilni, tako da ovo drugu informaciju nisam dobila. Dve osobe u Zavodu za javno zdravlje su zaražene, pozitivne su. Šta sa ostalima? Ja mislim da nemaju oni više u zavodu. Koliko je meni doktorka Elizabeta rekla da su te dve osobe na adekvatan način u karantinu i da nemaju, da su ostali svi negativni. Ne znam da li su radili PCR, stvarno ipak je to pitanje za njih, stvarno tu ne mogu da vam da pomognem jer to se ipak tiče njihove kuće. Verujem da nisu toliko nesavesni da bi pustili ljude ako su ili da su ljudi nesavjesni prema svom zdravlju, s obzirom da je to zdravstvena ustanova, svi znaju oni da ako imaju bilo kakvu kliničku sliku da će ovo da se jave za pomoć i da urade briseve. Koliko ja imam informaciju da niko od njih nije zaražen.